Dobro, ja sad čujem kao većina se meni smeje kad gledaju kad sviram onu moju gitaru koja je stara 70 godina, kad pevam, kad se šalim. Pazite, meni se smeje većina, a ja sam se smejem većini. Pa sad vidite. To znači da su oni smešni. To znači da nešto nešto ima. Kaže da je smeh jako zdrav. Za zdravlje. Mnogi me pitaju šta se to dešava. Ti ćeš živjeti 200 godina. Uvijek si radosan, nasmejan, veseo. Pa Petar Pan. Petar Pan. Rumen ko jabuka. Slada ko šećer. Ko čokolada. Samo nos. Da mi nije ovako veliki. Ko papagajka olu. Ili usta od uva do uva. Bilo bi to sve okej. Okay. No dobre, nije bitna lepota. Ja sam za sebe kažem. Da mi pitala mamama, šta vide te dame na tebi? Hajde da si neki visok, da si neki lep, da si šlang, da si frajer, da si... Sad mene bilo i bilo bi sramota da je kažem. Pa nije valo da vide nešto u seksu majkom, u staru. Šutio sam. Sam za sebe bi rekao, jesam i mali, guzat i debeo. Ali eto, dame se lepe za mene. Znači ja sam kao lepak. Dame vole radost. Vole kad je čovjek emotivan, kad je komunikativan. Kad je kavaljera, ja sam veliki kavaljera. Ja sam Jack Ipo, Jack Daniels.